Dan. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste skakli Đurđe, jel te? Znači ovaj. Ja sam Đurđe Smilan, ti si Goran, moj brat, jel? Ništa si to danas radili da ja zaprimim. Ajde. E, bok te. Aha, vrata ste prebacili ste s ove strane vrata. Vidi, prvo što smo radili, stavili smo ovaj stup. Dobro. Ankerisali smo ga na više mjesta. Moja ideja je bila da se ovo spoji, da se napravi. Odlično. To je bilo, Đorđe to sve lepo zavario. Izađi na vidjelo da se vidiš. Ja sam je ovo zavario, ovo i ovo ovdje, prije smo vrata. Znači vrata, dođeš do graničnika, obuteš, pustiš. Oh, sine. Jer ne može, može se onda cvili. Sistem zajebi se sam, a? I drugi. Ajoj. Evo, to je. A, vidim, molerba mi je bio u kući. Kako? Gdje moja jasna je? Evo, evo, ovdje visi na kuki, ej. Vidi. A, bog te, ovo je dečko što omolovo svakom u čast. Ja ne znam ko je te. Ovo je strašno. A, strašno je, a? Ne znam čije moje. A sam znaš da mali odra cenu. Aj, dobro se. A, pazi, pazi, ti za kvalitet mora i da se plati, jeli? Ajde, molim. Je tako, tako je. Ej, pisano, Ljuka, kad staviš lijepe, odmaraš oči. E, aj, stas, stas. Tu da, da vas slikam, pored lijepog plavog zide. Ovo je strašno. Ovo je plavi, plavi zide. O? Šta šta? Ajde, ovo majstaš. Aha, sad ću mi njega zvati. E, sad čekaj, stavam.